Jasmina Lijevski, Dejan Dačević. Jasmin iz Makedonije, Dejan iz Bosne i Hercegovine. Kreće prvi Jasmin u timu Đorđa Davida, u pratnji mame i verenice. Dobrodošle, dame. Dobro vas našli. Dušo moja, Kevo Monteno. Dušo moja, ja ne znam više koliko dugo ovdje stojim, dok slušam kako liju kiše pod mračnim prozorima tvojim. Dušo moja, i kada krene, tako bih rado da se vratim. Ti ne znaš šta je bola mene, ostalo s tobom da te prati, ostalo s tobom da te ljubi, kad bude sama i bude zima. Jer ja sam onaj koji gubi i prije nego i šta ima. Sam onaj koji sanja i zato neću da te budi. Dobro. Ceca i Violeta su dale glasove za Jasmina. Hvala. Odlazimo do Čajniča u Bosni i Hercegovini. Dejan Dačević, koji u prošlom krugu kao Jasmin imao 6 glasova. Dakle, oba sjajna pevača. Ovde pored mene Dejanov tata, dobrodošli. Saša. Šaban Žaulić, da nemaš drugoga. Prva pesma. U timu Marije Šilipović. S njom je vežbao. Ona ga onako pažljivo gleda. Ti kojoj se samo radujem ko ženi, radujem ko ženi. Ti zbog koje ljubav treperi u meni, treperi u meni. Da nemaš drugoga, da nemaš drugoga. Samo ti meni suđena, ti samo ti moja sudbina, ti samo ti meni suđena, ti samo ti. Sudbina, moja sudbina. Hvala, hvala, hvala Dejan, idemo dalje. Jedan glas od Svetlane i ona je podelila svoje glasove na oba kandidata trenutno. Loša zamena, Miloš Gvozdenović. Druga pesma. Izvini devojko, što ti ime ne pamtim, a noćas bi zbog nje još tren da propatim. I da liđeš mi na nju, lažem sebe najgore, samo želim da je tu i da bude kao pre. Ne, neću nikog više tako ludo voleti i neće ovo moje srce zbog tebe goreti. Sve i da najbolja si, ona je u venama, al za nju noća si loša zamena. Ne, neću nikog više tako ludo voleti i neće ovo moje srce zbog tebe goreti. Sve i da
Sad ne znam, je li vam rekao Jasmin, je li on gleda glasove do peva, da li je obraća pažnju? Pa sigurno. Sigurno? Neću nikog više tako ludo voleti i neće ovo moje srce zbog tebe goreti. Sve i da najbolja si, ona je u venama, al za nju noša si loša zamena. Ne, neću nikog više tako ludo voleti i neće o moje srce zbog tebe goreti. Sve i da najbolja si, ona je u venama, al za nju noša si loša zamena. Hvala Jasmine, idemo ponovo do Bosne i Hercegovine, do Čajniča. Malo pre dok je Jasmin pevao, Marija je vašem sinu pokazivala kao u drugoj pesmi, digni ga, kao ono, da, to su verovatno neki dogovoreni signali, vjerovatno. Ono što treneri i igrači često rade. Nemoj druže, Šerif Konjević. Da je še napred dugo šekala i za mnom venula, sad mi kaže drugar moj da je tuđa već odavno i da je sa puta pravog skrenula. Života ti tvoj, nemoj, nemoj, nemoj tako da pričaš o njoj. Neću, neću, neću ništa o tome da znam, kao nikom u životu nikad. Voljela me žena ta. Da, ono što sam malo pre pričao i sa Jasminova majkom, da li punjuje glasovi? Evo sad već ih rastu, tu je sada 3-3, možda im to ulije poverenje. Neki pivači stvarno gledaju, a neki nemaju pojma i malo se iznenade kad vide koji je rezultat. Sve zavisi od osobe do osobe, koliko je u pesmi. Nemoj, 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 druže, života ti tvoj. Nemoj, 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 tako da pričaš o njoj. Neću, neću, neću ništa o tome da znam, kao nikom u životu nikad. Voljela me žena ta. 4-4. Ajde, glasaj. 4-4. Stigli do broja 4-4, ja bih voljela da se još nešto dogodi za koji trenutak, ali, dakle, Ana i Dragan Stojković-Bosanac u ovom slučaju ostaju bez glasova za ove momke. Pevali su Jasmine Lijevski, Skoplje, Severna Makedonija, Dejan Dačević, Čajnić, Bosna i Hercegovina, ujednačeni ste i prema ovim poenima otići ćete večeras do baraža. Dobro, odmah da čujem Bekutu. Pa, mislim, pošto ne znaću da ti kažeš. Da, ne moraš odmah, možeš posle Bosanca. Šta misliš? Ajde, Bos. Ne, ja ću da zašećerim. Ajde. Jasmine Alijevski, ja ovo se ne obraćam tebi, nego tvom mentoru, koji je dopustio i dozvolio da ti ovako dikcijski netačno pevaš ove pesme. Nisam glasala iz tog razloga. Inače, čini mi se da koliko se poznajemo i koliko si u ovom takmičenju, da sam ti skoro pa uvek davala glas, jer si skoro pa uvek pevao tvoj teren, Makedoniju. Ja ne znam čemu ovaj izlet, naročito Kemal Monteno, pa Miloš Gvozdenović, pa drži, prži, Mišel, ništa. Mišel. Ana, nije on pevao stalno Makedoniju, nije tačno. Da, pa uglavnom tačno. Jeste. Pa nije uglavnom jeste, uglavnom ali je pevao... ovo je večeras, po mom mišljenju, bio promašaj. Za koju pesmu? Za obe? Za obe, kažem. Dikcijski. Dikcijski i tonski je bilo prilično netačno. Dejan Dačević. Mogla sam da ti dam glas, ali sam vidjela da imaš 4. I zbog izbora pesama. Prva pesma je bila Sve vreme visoko. Visok, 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 visok. Nisi se sastavio. Ova druga pesma, Nemoj druže, ja mislim da nije ni takmičarska. Lepa je pesma, ali nisam dobila tu energiju koju treba da dobijem od tebe da bih glasala. Ne znam da li, koliko si uspeo da me shvatiš. Ne sviđa mi se ovo ništa.
Ni jedan, ni drugi kandidat. Dobro, Bosanac. Hvala. Pa ja ne mislim treba. Da je... Izvini, izvini, Ana. A ne, rekao je hvala, kažem, ne treba hvala, mislim, za nešto što mi se ne sviđa. Samo ti. Za Pa ja mislim da je ovo više za... Ja govorim od želje da čujem šta je to bilo toliko dobro za glasanje. Iz prostog razloga, zato što smo na pojedinim kandidatima stvarno časno i pošteno davali glasove koji su vredeli, odnosno njihov nastup je bio za 10. Šta je ovde problem? Problem su članovi žirija koji ovako dijele glasove i im treba da dijele, jer oni su prosto autonomni u svom poslu. Žili Boske, ali su da trebali čujem... mili da ispadnu, da razumiješ? Ne, dovoljno zabaraš. Ne. Prema tome, šta nije valjalo kod prvog? Prva pjesma. Sad dolazimo i do onoga šta je stilsko opredjeljenje jedne pjesme, jednog originala koga interpretiraš. Možeš ti i na svoj način. Opet se vraćamo u krug. Znači, prva pjesma, isto kao da je Mišo Kovač snimio tu pjesmu u startu, pa ti sad pjevaš ono. Trebali ste staviti Mišo Kovač. Znači, to nema onako nikakvog opravdanja za takav način interpretacije po mom skromnom mišljenju i zato sam prosto burno reagujem. Ne može tako. Kao što Đorđe meni kaže da je onaj koji je pjevao rock pjesmu, tako se pjeva prva strofa sa falšom. Dobro, ja ću reći okej, slažem se. Ali ovo sigurno ne stoji. Druga pjesma, ne znam koji te uopšte... nagovori da uzmeš ovu drugu pjesmu. Strofa, falš, kompletna, nijedan ton nisi ubo tačno. Ti koji si važio za favorita i važiš. Ti koji si prošli put bio bolestan pa si bolje pjevao. A da ne govorim o dikciji koja je vrlo značajna, naročito kod tvog mentora. Da se ovako skaradi i nakaradno pjevaju riječi koje ne stoje u originalu, tako i u srpsko-hrvatskom jeziku, ili srpskom, ili hrvatskom, ili bilo kako. Prema tome, ti si danas mene jako razočarao. I ti si danas uzeo kec i otkrio sebe pjevački i rekao, evo, vidite gdje sam tanak. A zašto ovo govorim? Jer si ti važio za favorita. Se on opustio. Znači, ovo je takmičenje. Znači, nema posustajanja. Da. Drugi kandidat. Prva pjesma. Tvoj mentor, Marija, stalno govori s punim pravom kad kritikuje o panču. Panč znači udarac. Da li je sinkopa jasna, da li je kec jasan. Ti si prvu pjesmu pjevao onako, razvuko ko lastiš. Druga pjesma, kraj prve pjesme, ti si izašao iz intonacije. Nisi ti bio visok. Ti si bio, mili, ja ću se obratiti na tvoje, kad budeš komentarisao, vidiš šta ću ti reći. Prema tome, tvoj kraj je bio katastrofa. I svaki izdržavani ton ti je bio visok. To je sa muzičke strane gledano. Ili, kako bi se reklo stručno, koda fine je bila van intonacije. Da, to je tačno. Dobro. Hvala. Druga pjesma. Jedan bučkuriš o želje da se što prije završi. Daj da se dočepam refrena, pa kako god da bude. Ono, gaz. Ne može tako. Vi ste dva dobra, vrlo dobra kandidata. I meni je žao što moram ovo da kažem. E, sad neka hvala Popoviću, nastavite. Viki, izvoli. Ja mislim da... Se čujem, da. Sad ćete pojačati. Nije mi jasno, ne kažem da je bilo savršeno, ali dva ovakva kandidata
ovako pevala i ovoliko ih naružiste da ja ne znam, ja mislim da gledaocima kraj malih ekrana ništa neće biti jasno. Kao da je bila, ne znam, kataklizma, neka opšta katastrofa. Ima, Bosanac ima kandidata. Pa bila je kataklizma. Bila je. Ražu, pa mora da, znaš. Čekaj bre, Đorđe. Đorđe, oprosti, to nema veze sa ti. Sad ispriča se kao da su oni bili... Bože me sačuvaj, pa mislim, tu je bilo manje više, ne, ima tu istine. Ja ne kažem da to nije istina, ali ne u toj meri u kojoj se sada predstavila. Znači, mi ili ne sedimo na istoj planeti, ili ovde od komarca prave magarca. Pa da, mi smo gluvi, mi ne čujemo i mi nismo kompetentni, očigledno. Pa prošli put bolje pevao bolestan nego sad. Pa prošli put je bilo za prošli put, sad je za sad. Kandidat broj jedan je prvu pesmu otpevao fenomenalno. Imao je jako dobar izraz i meni se lično prva pesma dopala. Jako mi se dopala. Druga pesma, ali bilo je tu nekih malih sitnih grešica, ali ne za ovoliku katastrofu koliko se ovde priča o tome. Što se tiče kandidata broj 2, Dejana, prva pesma ti je bila niska. Zato si ti se razvlačio i zato si se vukao. Moje mišljenje je da ti je bila niska, da ti je bilo za jedno pola tona ili ton gore. E, tu si jedino u pravu. Ti bi... Ja sam sve u pravu, Ana. Ti bi to mnogo bolje doneo. Druga pesma bila odlična. Ne znaš šta je falilo u drugoj pesmi. Nije bila odlična. Bilo je odlično. Pa to ne peva. Znači, šerif peva za sebe i peva uživo i šerif je šerif, a ovo dete je dete koje tek treba da postane jednog dana kao šerif. I ne možemo da sada merimo po tome. To je moje mišljenje i mislim da i bilo je tu nekih sitnih grešica, ali ne za ovoliko. Dobro, Svetlana. Ali nije bilo za 4. Pa što se mene tiče, ja mislim da ste trebali da dobijete više glasova. Mi smo večeras imali šestice kojima smo nalazili mane, ali su dobijali 6 glasova. Ja sam dala, meni se ne obraćaj. Snežani, ali ja pričam sad. Što se prvog kandidata tiče, ja sam ti na početku prve pesme dala glas, kao znak podrške i onoga što si ti ponudio u samom startu. Meni se to dopalo, imalo je energiju, imalo je veselost, razdraganost, svetlost neku koja je meni prijala. Druga pesma je sama po sebi takva. Da ona ostavlja utisak takav, jer su je pevali i moji kandidati, iste su komentare doživljavali. Takva je pesma, prosto, nepevljiva. Ovo je paušalno. Ti si meni fantastičan kandidat. Hvala. Fantastičan kandidat. Ovo je paušalno. Što se tiče drugog kandidata, meni se, brate, te narodnjake super otpeva. Meni se to sviđa, ja sam vam dala glas, srećno. I to je to, da. Mili? Dobro, kratko i jasno, da. Da, kako mi se sviđa. Čekaj, Bosanac. Ne, kandidat broj jedan. Znaš što, ti kad izađeš na ovu scenu, ne znam, ja sebi lociram tvoje dobre strane. Znači, fotogeničan si, stenski, odlično se ponašaš. Pevaš tačno. Ponašanje ti je, pokreti su ti odlični, deluju baš ono scenski za nekoga koji je stvarno iskusan. Ali gledaj, ove pesme što si peo nisu pesme koje to, te tvoje kvalitete mogu da izbace napolje. I to ti je razlog zašto si dobio 4 glasa. Jer ti stvarno imaš potencijal, ali prema tim tvojim kvalitetama treba odabrati pesme koje jednostavno se vidi kositi. A šta fali prvoj pesmi? Nemoj, druga pesma mu je problem. Meni je to sve za njega, za taj tu jednu pojavu. Lepo je on to izveo. Ali za tu neku njegovu pojavu meni je to dosadno. Ali prva pesma prva bila fenomenalna. Nije, dobro je ako izdvojiš pesmu. Njemu kao kandidatu, šta on treba da ponudi sebi i ovom šovu? Mislim da drugačiji odabir treba da bi to sve izašlo, da bi to svetlilo, grmilo tih i na prvoj i na drugoj pesmi. Dobro. Kad je broj 2, bio si top. Meni su super sve. Dobro. Grešno gore, dole, nepitno. Snežana je dala oba glasa, izvoli. Dala sam oba glasa, ali smatram da treba da imaju po 4, možda čak i po 5 glasova. Ali ne mogu reći da nisu kolege skroz u pravu. Pesma Kemala Montena ne može da se peva na način na koji si je ti pevao. Prosto postoje neki pevači koji su postavili nekakva pravila koja ne treba da se diraju, ne treba se odstupati od njih, jer su fantastična takva kakva su. Zato, ako to ne može, ne pevaš tu pesmu. Tu se slažem, apsolutno, i sa Bosancem i sa ovim drugim komentarima. Bilo je intonativnih ljuljanja, bilo je svega, ali generalno ste vas dvojica, dva dobra kandidata
koja su po mom mišljenju bili ste bolji u prethodnom krugu nego večeras. I zato ste ovako prošli sa glasovima. Što će reći, ako prođete baraž, birajte pesme koje možete da donesete na način da nam skrenete pažnju i da budemo oduševljeni i da dobijete svih 6 glasova. Dobro. To je sve što ću vam ja reći. Đole. Kao što vidiš, ovde ja sad jedino mogu da ćutim i da trpim šamare zajedno sa tobom, jer ima dosta mesa u svemu ovome što su oni rekli. Zašto? Nismo Kemala, što se metrike tiče, radili jedan kroz jedan. Radili smo 100 miliona proba, upravo da ne bih došao do ovoga do čega je večeras došlo. Šta je problem? Dečko, ja sam ti rekao, 10% energije nek ti padne. Usta ako budeš zatvorio, ako ti šestice ne budem video, ne samo u prvoj, nego i u drugoj pesmi, to će zvučati kao da si nejaki Uroš. I to se desilo. Ti sa svojom zvonjavom od vokala. Razumeš? I onda se dešava ono što sam rekao da ne sme da se desi. Gledaš svetla, gledaš šta radi žiri i tako dalje, i tako dalje. Ljubavi, pao si sa energijom, to nisi smeo da uradiš ni sebi ni meni. Ali ja znam, čak je i Popović rekao, ovo je jedan od najboljih makedonskih ljudi koji su se pojavili ove godine. Kandidata. Ove godine. Ja kažem ljudi, ok, kandidata. Prema tome, molim te, kad budemo otišli u baraž, zaboravi sve, skini taj frak, izađi i pocepaj. Pocepaj, daj mi tu energiju, početak, sam taj ulazak sa onim što smo ubacili izdisajima. Tu sam te osetio da te nema. Molim te, nemoj to. To ne sme da vam se dešava, taj pad energije. A prošli put, što kaže Boske, sa temperaturom, kao 7. ili 8. par si bio na, recimo, jednom nivou više. Molim te, saberi se za baraž, neću da te izgubim. Alo, rođače. Dobro, da čujem Mariju. Pa ne znam šta sad pametno mogu da kažem Dejanu, osim da vodimo računa, da povedeš računa u baražu. Saša odlučuje, ok, pesma za baraž, ti to možeš, nekako ti iz minuta u minuti menjaš svoju interpretaciju, neka, ono, 3 stiha strava, 4. napraviš neku grešku, znači, budi samo potpuno fokusiran i otpevaj tu pesmu kako treba, jer znamo da možeš, a samim tim što znamo da možeš, onda nam to i priušti. Eto, srećno. Još jedan takmičarski par.